Ljudi misle da je na slavi uz rusku salatu potpuno normalno pitanje zašto nemate dece, jel jeste nešto bolesni, jel nešto nije u redu i tako dalje. Da li to znači da za nekoliko godina vidiš sebe i kao majku vaše dece? Pa sigurno. Ja bih to jako voljela. Mislim... Sada ili za nekoliko godina? Pa ne mogu baš sad da ti dozvolim da mi zaviruš u spavaću sobu. Mislim da sam prestala već da se nerviram oko toga. Jednostavno, kad mi se ne sviđa pitanje, ja im ne odgovorim. Ja samo kažem i ništa drugo. Pa ja moram da kažem nešto što je možda ovako društveno neprihvatljivo, ali ću reći, meni je posao uvek najvažniji. Ja sam ovome ceo svoj život posvetila, sve što imam, ali ja mislim da sam uz to i dobra supruga i da ću sutra biti dobra majka, da sam dobra ćerka, da sam dobar prijatelj. Moji ljudi oko mene su dokaz da sam ja sve to. Album nosi ime po naslovnoj numeri Dominantna, ali se ja tako nekako evo sa 30 godina i osjećam i konačno sam dozvolila sebi da o sebi to kažem.